Imam poslovni predlog. Da čujem. Da štitimo vas, bolesnike! Čekaj, ti si išao kod te životinje. Razgovarao sam sa Biserkom. Stvarno me toliko voliš. Ništa ne obećavam, ali probat ću da napravim ekipu van Beograda. E, oči trene! Štio me, bre, u pičku, mati. Teče me! Halo, besti, normalan! Ostavi to! Majstore, stani! Stani, molim te, brate! Ostala samo ova soba, ali krevet je king size. Sve čekaj u kolima. A jo, šta ćete popiti? Dvije pive. E, donesi bilo koja da bude srpsko. Žiću di je Marija Rokosa, što pa četnička. Gde si, pičko ustaška? Lito je bilo 92. Ja sam ti dobio neki proliv. 3 dana curilo iz mene. Pa žili. Kako će kao zeć? Koliko mi je bio simpatičan, bilo mi je žao da ga roka. Ujo! Ljudi, ja takvu radost na licu nikad nisam vidio. Voli čovjek guzicu, pa to. Šta sam ja tražio, šta sam dobio, a? Šta ti je vole, brage, meš, pusti tu tanđar. Pusti! Au, pa mali pobrkovo kad je pakovo. A šta zna, djete ima 7 godina. Ljudi, ali imate daljanski... Pažu, pičkom, livu! Ibo! Četnika! Dobre, šta je ovo, šta je ovo? Ti čuli za nenasilnu komunikaciju, a? O, vidi ustaše! Pa gdje si ustaše? Pa gdje si ustaše? Pa vidi četnika, vidi ustaše. Samo vam još peder, hvali. Ne hvali. Ne može da niko ništa, ja ću svoju ime, kako se Aj, opet čekate NATO, a? Limon! Ali ima neko protiv koga limon nije ratova. Pravi srpski orao. A nije baš srpski. Ovaj naš nosi poklone. To je pravi kriminalac. Mamu, ti jebem šošos. A ne mi. Reci, Jazem, jel ti znaš šta su to seksualne manjine? O, znam. To ste vi, Srbi, tako? Podelit ćemo se u parove. Hoćeš da ja, Azema? Jeste vi pederi? Ne. Cakuni se... Moja zvijezdo sreće. Rekli smo jedan normalan i jedan peder. Danas niko rastaviti neće. Morao sam da prihvatim taj posao. Ne može da... Hvala ti Bože što nisam stric. Ja sam štitim tu paradu. Budi strašan. Štitiš pederčin? Strah! Štitiš bolesnik? Je ti normalan? Ali Limone, ali dvije meni peder. U borbi je najvažnije da protivnika gledaš tu. Zajebavaš! Ne. Posle pevaljke i ratnih profitera, srpski heroj, lim, čuva, pedere. Krećemo od tačke X. Odatle imamo par stotina metara te njihove šetnje. Ovo je za tvoje ortake. Da nas ne diraju. Kad ćemo upoznao ostatak ekipe? Radim ja na to. 100 pandura na 2 sata da sve prođe u miru. Jebi se, čale. I ti njihove pare. Izda materina, ja radim ko konj dok me svi jebu. Hoćeš sportski centar? Tvoje. Imaš još nešto da mi ponudiš? U ovim novim klijentima moraš i da popušiš, jel tako će? Čujem da je ona tvoja. Opasna u oralnoj završnici. Ostavi mog sina na miru. Limu, nesto, gdje ću se jako ući po Beogradu? Znaš ti su, sutra ćeš da se prošetaš gradom kao pravi peder. Stavčno 7. 7 veličanstvo.